bih rekao, najbolji auto na svetu za novac koji koliko košta i mogućnosti koje pruži. Tako da mi smo zadovoljni, ne bismo ga menjali sve i da se neko ponudi. Zadovoljan sam, dobar je, ne kvari se, tako da nema šta i nije skup. Sve smo probali od trke džakovima, preko bacanja sekire, skakanja, vučenja konopca, sve smo probali. I to ćemo probati možda i još jednom.